grob zanj. Kroz duboku šumsku tminu miš jedan u šetnju krene. Dopadne odmah se Liji, čim vide ga oči njene. Mišiću smeđi, kamo si pošao? Zar ne bi na ručak u jazbinu moju došao? Ljubazno od tebe, Lijo, no baš mi je žao. Mene je Grubzon na ručak već zvao. Grubzon? Što je Grubzon? Grubzon, zar nije poznat ti on? Strašno on ima kljove, na šapama kanđe i malje. Zubi strašni se vide kad otvori jezive ralje. A gdje ćeš se susresti s njime? Tu, na ovom kamenjaru, a omiljena mu je hrana pržena Lija na žaru. Lija na žaru? Kidam, lisica reče. Mišiću s Bogom i hitro uteče. Blesava Lija, zar ne zna ona da ne postoji nešto poput Grubzona? Kroz mračnu šumu miš dalje krene. Dopadne odmah se sovi, čim vide oči ga njene. Uhu, mišiću smeđi, kuda si pošao? Zar ne bi na stablo na čaj mi došao? O, strašno si dobra, sovo, no baš mi je žao. Mene je Grubzon na čaj već pozvao. Grubzon, što je Grubzon? Grubzon, zar nije poznat ti on? Koljena su mu kvrgava, iskrivljene nožne prste širi, a otrovni neki prišt navrh nosa mu viri. A gdje ćeš se susresti s njime? Ovdje, na potoku blagom. A omiljena mu je hrana upravo sova sa šlagom. Sova sa šlagom. To me smeta. Mišiću s Bogom. Sova od lepeta. A blesava sova. Zar ne zna ona da ne postoji nešto poput Grubzona? Kroz mračnu šumu miš dalje krene. Dopadne odmah se zmij, čim vide oči ga njene. Mišiću smeđi, kuda si pošao? Zar ne bi u duplju na gozbu mi došao? Čarobno dobra si, zmijo, no baš mi je žao. Mene je Grubzon na gozbu već pozvao. Grubzon? Što je Grubzon? Grubzon, zar nije poznat ti on? Naranđaste su mu oči, jezičina mu je crna, na leđima mu ljubičast sve trn do trna. A gdje ćeš se susresti s njime? Tu kraj jezera ovog, tu mu jako prija, njegova omiljena hrana je smučkana zmija. Smučkana zmija, ne čekam duže, mišiću s Bogom. I zmija otpuže. Blesava zmija, zar ne zna ona da ne postoji nešto poput Grubzona? Kakav to stvor je s kanđama i maljama i strašnim zubima u strašnim raljama. Koljena mu kvrgava, nožne prste širi, a otrovni prišt vrh nosa mu viri. Naranđaste su mu oči, jezičina mu crna, na leđima mu ljubičast, sve trn do trna. Upomoć, to je on, to je strašni Grubzon.
moja omiljena hrana, smije se Grubzon od uha do uha. Ukusan bit ćeš na komadu kruha, govori Grubzon gledajući u Mišića. Ukusan, reče Miš, tako me ne zovi, jer od mene je za sve u šumi lovi. Pođi za mnom i vidjet ćeš sada kakav strah od mene vlada. U redu, Grubzon će u smijeh prasnu zatim. Ti kreni naprijed, ja te pratim. Išli su dugo, kad li Grubzon stane. Čujem neko siktanje u lišću sa strane. O, to je zmija, reče Miš. Oj, zmijo, bok! Zmija pogleda Grubzona i doživi šok. O, bjedna ja, reče. Mišiću, zbogom! I otpuže u duplju pred Mišijom nogom. Vidiš, Miš reče, što sam ti rekao? Zadivljen sam, Grubzon je dočekao. Išli su i dalje, kad li Grubzon stane. O, čujem neko hukanje tu ispred, sa grane. A to je sova, reče Miš. Oj, sovo, bok! Sova pogleda Grubzona i doživi šok. Jadna ja, reče. Za bogom poslovi zovu. I krila kući ponesu sovu. Vidiš, Miš reče, što sam ti rekao? Zapanjujuće, Grubzon je dočekao. Još malo pođu, kad li Grubzon stane. Čujem zvuk šapa kraj staze, sa strane. O, to je lija, reče Miš. Oj, lija, bok! Lisica pogleda Grubzona i doživi šok. U pomoć, reče. Zbogom, šape mi se tresu. I u jazbinu hitre je noge odnesu. Pa, Grubzone, reče Miš. Jasno sad to je. Koliko samo svi mene se boje. Želudac mi strašno zavija. Grubzon na komade, to mi najviše prija. Grubzon na komade, Grubzon reče. I poput vjetra hitro uteče. U šumi je tamnoj zavladao mir. Na kamenu Mišić sjedi i gricka žir. Čiča Mića, gotova je ova pomalo strašna priča.